školu Krivog Arenu sam saznao za preko interneta. Dugo mi je trebalo da odlučim, ali onda sam kada kontaktirao i došao ovdje. Neko sjelo mi je nešto, to baš je ono. Radio sam cirkulon Krunice i imam dva mosta. Pa evo, nije boljelo. To je to, da. Jako sam zadovoljen. U biti svi su ok tu. Sve na recepciji, doktorica isto ok. Baš mi je ono, zbog toga sam i ostao u svemu tome. Tako stvarno sam zadovoljen, vidim sve u redu, sve čisto. Tako, odlično.